Uoči predstojeće utakmice drugog kola ABA lige između košarkaškog kluba Sparta Coffee Shoes i košarkaškog kluba Partizan Mozart Bet, kapitan Miloš Milisavljević i trener Vladimir Jovanović izneli su svoje očekivanja i najavili borben meč. Pa dolazi nam možda i najbolji tim ABA lige, naravno uz Zvezdu i još možda koji tim, ali smatram da na nama je da se pripremimo što bolje, da mi pokažemo da smo bolji nego na prošloj utakmici. Rival je, svi znamo ko je Partizan, svi znamo ko je njihov trener i igrači. Mi treba se fokusiramo na sebe, da napravimo iskorak u odnosu na prethodno kolo koje smo imali u Podgorici. Ja sam već u jednom intervjuu rekao da je duga sezona, da smo mi nov tim, da ćemo iz utakmice u utakmicu da rastemo, da se dodatno uigravamo i upoznajemo, tako da smatram da trebamo da iskoristimo ovu utakmicu, da damo sve od sebe, da se izmerimo sa evroligaškim igračima, da napravimo dobru predstavu za našu publiku i da se pripremimo što bolje za nastavak sezone kroz tu utakmicu. Naravno da svi želimo da pobedimo Partizan i da ćemo ući sa tim ambicijama i sa optimizmom. Ja smatram da svaki tim u ovoj ligi može da se pobedi, pa i Partizan, pogotovo na domaćem terenu. Kako znam, rasprodata je hala u roku od dan i po, tako da očekujem podršku naših navijača, naše publike, očekujem dobru predstavu i da svi uživamo kako mi na terenu, tako i ljudi na tribinama. Pa ovo nije obična prva konferencija, ovo je prva konferencija kada mi imamo stvarno jedno veliko zadovoljstvo da otvorimo jednu novu sezonu, ali pre svega sezonu što se tiče ovog regiona, najvišem rangu takmičenja, znači ABA ligi. Ponovit ću neke stvari što je Miloš rekao, stvarno moram da izrazim svoje veliko zadovoljstvo što je negde subotička košarkaška publika osetila stvarno šta se dešava u njihovom, našem zajedničkom klubu i da je to stvarno, kao što je već rečeno, rezultiralo stvarno je nekom za možda Suboticu u ovom trenutku neverovatnom euforijom što se tiče samog praćenja onoga što Spartak radi, pa do toga da je ta sala, ja nisam znao, evo sad sam čuo tu informaciju, rasprodata za jedan dan. Znači, kao prvo i osnovna stvar hoću da izrazim jedno zadovoljstvo što smo ovde, što imamo priliku da se takmičimo sa najboljim timovima u regionu, normalno da je Partizan u krugu tih timova. Što se tiče sutrašnje utakmice, normalno ne pričajući previše od prethodnoj, liga je jako teška, jako zahtevna, bez obzira što mi imamo tim koji posjeduje igrače koji su igrali i na ovom i na nekim višim nivoima. Mislim da će nam biti potrebno neko vreme da nađemo neki zajednički ritam, pa i hemiju, je li tako, između nas, ali pričajući samo o utakmici koja nas očekuje sutra, ja lično, a pokušat ću to da prenesim i na moje igrače, sam stvarno presrećan što imamo priliku da igramo utakmicu protiv velikog kluba, protiv tima koji će ove godine, ja se iskreno nadam i želim imati dosta uspeha što se tiče Evrolige i normalno što ću ja kao trener imati priliku da igram protiv Željka Obradovića koji jako dobro znamo šta znači u našem SNAF-u. Ne bi bio ovako hrabar kao Miloš u smislu obećanja za sutra, ali ono što bi ja voleo da moj tim i ja na čelu sa njim obećamo subotičkoj publici pre svega da ćemo da, iako to izgleda onako malo neki kliše, da ćemo da pokušamo stvarno da se borimo od prvog do zadnjeg minuta i da utakmicu učinimo što uzbudljivije. O samom kvalitetu Partizana je stvarno suvišno pričati
i ja bi iskreno bio srećan ukoliko bi stvarno ta utakmica trajala svih 40 minuta bez obzira na krajnji ishod. To neće biti, niti jeste nimalo lako, znam i ja, a znaju i igrači šta ih čeka, ali ja iskreno mislim da posle pripremnog perioda koji je previše kratak da bi sve kockice legle na svoje mesto, pored svih problema, mislim da imamo materijala, da možemo da budemo optimisti, da u narednom periodu budemo, evo ja kažem, solidan ABA ligaš, ako se ukaže prilika i nešto više. Znači, sad da iskoristim priliku da zovem subotičku publiku da poseti sutra utakmicu, ne znači ništa, obzirom da nema mesta. Voleo bi za ovake prilike da imamo i veću halu, iako je uprava kluba uradila i više nego što je realno i što je moguće da jako mali kapacitet poveća na maksimum i ovo je maksimum što je, kažem, klub mogao da uradi da bi svi ljubitelji košarke kojih sada u ovom trenutku čini se ima i više nego što mi možemo da ishendlujemo, budu sutra u sali i da uživaju u predstavi, a mi ćemo se potruditi da kažem da taj neki celokupan utisak bude jako dobar.